Takmičarski pogon Partizana, utakmica protiv Arsenala, završio ovogodišnju jesen, odigravši pritom 30 mečeva. Rezultati kažu da su crno-beli za sebe ostavili jednu od najuspešnijih klubskih sezona, osvojena titula u finišu prvenstva prošle godine, plasman u Ligu šampiona koji niko u klubu ni van kluba nije očekivao i plasman u polufinale kupa ove godine, kao i osvojena jesenja titula koja je doduše nezvanična. Čovek koji je najveći krivac za sve nabrojeno zove se Aleksandar Stanojević. Pokušat ćemo danas da kroz razgovor sa njim dobijemo odgovore na neka pitanja vezano za proteklu jesenju sezonu. Sale, sezona je završena, bila je duga i to više nego uspešno je završena, po mojoj skromnom procenu. Normalno, vi ćete reći vaše mišljenje. Kako vama sve to izgleda sa ove sadašnje pozicije, a kako sa one kada ste kretali u junu na početak priprema? Pa jedno veliko zadovoljstvo je prisutno naravno zbog svega što smo uradili i nismo očekivali, sve smo očekivali osim ulaska u Ligu šampiona iskreno. Znači, naša realnost je bila Liga UEFA, međutim, karakter momaka i dobre stvari koje smo radili u tom periodu su nam donele Ligu šampiona, što je iznad očekivanja. Sve ostalo je za mene očekivano i sve ostalo je nešto u kom smo pravcu išli. Najviše me raduje golovi koje smo postizali, skoro 3 gola po utakmici nam je prosek i to je za mene najveće zadovoljstvo. U domaćoj ligi ste superiorno projurili kao modnom pistom sa malim izuzecima nekih utakmica. Naravno je to bilo ispaljeno poslednjih nedelja, uprkos igranju na sva 3 fronta. Pa teško je igrati Ligu šampiona i teško igrati domaći šampionat, prvo zbog psihološke pripreme, a drugo i fizički smo odigrali 30 utakmica, tako da na 2 fronta je mnogo teško, pogotovo što imate emotivna pražnjenja posle teških utakmica u Ligi šampiona. Jedno smo poklekli, to je bilo u Novom Sadu i posle toga to nam je bila škola, nismo dozvolili jedan kiks, odigrali najbolje, pogotovo u poslednjim utakmicama, postizali golove i ono kako treba Partizan da izgleda, moj način razmišljanja igre. Za razliku od domaće scene, na evropskoj sceni ste malo sa skepsom su ljudi gledali vaše utakmice, odnosno da nismo nijedan bod osvojili, a u Londonu ste vjerojatno videli da ovaj tim može mnogo više nego što svi skeptici smatraju poslednje utakmice. Da li vam to otvara neke nove vidike u pogledu mogućnosti i perspektive ovog tima, naravno kada se uzmu u obzir ti evropski aršini koji se zahtevaju od tima i koji vi takođe postavljate pred igrače? Pa naravno, veliki žal je za neosvojenim bodovima. Mi moramo da budemo svesni da jeste uspeh ući u Ligu šampiona, ali ipak je neuspeh ne osvojiti nijedan bod. I ja sam zadovoljan sa igrom u Ligi šampiona, međutim takmičarski smo zatajili, pokazali u određenim utakmicama protiv Arsenala, obe utakmice da možemo da igramo u Evropi, da nam fali malo i u narednom periodu ćemo to pokušati da unapredimo, da bih bili barem takmičarski egal sa ekipama iz Evrope, a najviše vrha, već smo pokazali da igrom možemo da budemo egal. Koliko će vam igranje kroz ovu Ligu šampiona, iskustvo iz igranja u Ligi šampiona pomoći u tome da unapredite igru i za sledeću sezonu? Pa naravno da je to veliko iskustvo za nas. Ja sam rekao, voleo bih da pokušam da igram Ligu šampiona, znači da igramo, a ne da budemo učesnici. Mi smo je igrali, ali smo i bili samo učesnici. Sad moramo i da igramo i da budemo takmičarski. To je sad jedan putokaz gde smo videli na koji način i šta nam fali da nam je potrebno da odigramo rezultatski bolje. Tako da nam je ovo jedan putokaz za naredni period i siguran sam, ali baš sam siguran da ćemo sledeće godine biti mnogo uspešniji rezultatski u odnosu na ovo. Šta biste želeli da pojačate na proleće kako biste dalje bili konkurentni u odnosu na domaće rivale, na Vojvodinu i Crvenu zvezdu, koji su najavama spremni da vas skinu sa trona, posebno naše prve komšije, oni su doveli novog trenera? Pa dobro, to je normalno, teško je biti na vrhu, pogotovo kad imaš 5 bodova prednosti, nije to ni velika, nije ni mala prednost. Tako da potrebno nam je da u odnosu na odlaske dovodimo igrača. Realno imamo dosta dobar tim za naše uslove, za našu ligu, međutim hoćemo da se pojačamo i u zavisnosti, pošto imamo već 6 stranaca, u zavisnosti od odlazaka, dovešćemo pojedine igrače i napraviti onu strategiju u kojem već idemo duže vreme.
Hoćete li menjati način igre ili ćete samo naprediti postojeći u koje ćete uklapati eventualna pojačanja? Pa naravno, mi imamo naš stil igre, ofanzivan, sa vrlo jednostavnom i brzom igrom i to smo pokazali, unapredit ćemo je još više. Domaće prvenstvo je teško igrati bolje nego što smo igrali posljednjih utakmica, znači da ostanemo na tom nivou, ali ćemo naprediti sigurno utakmicama u Evropi, da uđemo opet u Ligu šampiona i da osvojimo neki bodaj. Kleva pokazuje da je nezamenjiva karika u timu. Ako ode, kako bez njega? Pa kao i bez svakog do sada, i bez svakog trenera i igrača, Partizan je pobeđivao, osvajao titule i sve ostalo. On je jedan fantastičan profesionalac koji nam je mnogo doneo u prethodnom periodu, ali nemamo nikakav problem da ode. Uvek ima zamena, dolaze i mladi igrači, a i dovešćemo, ako Kleo bude otišao, adekvatnu zamenu za njega. Jel imate u klubskim strukturama podršku za vaše nastojanja, ne samo što se tiče pojačanja, nego kompletno svega oko vaše stručne politike? Pa imamo potpunu podršku, ako što se pojačanja tiče, rečeno je da možemo veliki budžet, znači za najveći do sada, za naše prilike, naravno, da dovedemo igrača i ja sam rekao nećemo žuriti s tim, sačekat ćemo i naći ono što ja mislim. Nikad ne možete budete sigurni i dovedete igrača pa plaćaju klubu i po 20 miliona, pa nije neopred očekivanja. Tako da sa sve vrste podrške imam i što se tiče pojačanja i uopšte što se tiče naše strategije, struke koje smo planirali. Danas ste održali posljednji trening, završili ste sa radom za ovu polusezonu. Možete nam ukratko reći kakav je plan rada za dalje, šta će igrači, su dobili neki plan za vreme pauze, kad se skupljate, gde idete? Jasno, mi ćemo imati u ponedeljak koktel oprošteni od ove godine, vrlo uspešne, i posle toga idemo na odmor. Igrači dobijaju satove i programe koji su već tako za svakog igrača individualno pripremljeni i oni će u ostalom početi pripreme pre našeg okupljanja. Dao sam namerno dužu pauzu zbog psihološke pripreme da odvrate glavu od svih ovih stvari, ali će oni doći već spremni na pripreme, će imati program koji ćemo mi kasnije proveriti na koji način su radili, koliko su trčali i kako je to bilo. A pripreme ćemo obaviti u Turskoj, prvi deo, drugi deo u Dubaju i nadam se spremni dočekati ti utakmicu sa Indijom. Hoćete igrati tamo na pripremnim utakmicama, imate plan priprema, hoćete igrati sa jačim rivalima ili ono postepeno sa Slavijom da se uvode u formu? Pa ne, ja uvek volim s jačim rivalima koji su u tom trenutku, znači ne volim da igram sa drugoligašima, trećoligašima, svo poštovanje. Počet ćemo sa, kažem, sve jake utakmice ćemo igrati na pripremama, koliko su jake vidjet ćemo, ali u svakom slučaju ćemo tražiti što jačije protivnike, kao što mi uvijek praksa. Pošto ste vi inovator mnogih stvari u našem fudbalu, što se struke tiče, i ovo je jedna novost po ugledu na NBA ligu, da igrači uvijek dođu sami spremni, to je u NBA već godinama tako, oni se sami pripremaju i samo se pojave 10 dana pred početak prvenstva i nastave sa utakmicama. Jeste, oni Mislite da imaju naši igrači tu svest da će izgurati to? Pa moraju da izguraju, oni jednostavno imaju program koji ćemo mi proveriti kasnije, znači na kompjuteru ćemo tačno vidjeti koliko je istračao, kojim ritmom, tako da će doći potpuno spreman na pripreme i moći već da radimo i sa loptom i još neke druge stvari. I da krenemo, već dolazimo polako do proleća. Na proleće imate veoma težak raspored, znači čak 9 gostovanja i 6 utakmica kod kuće, za razliku od rivala koji imaju dosta lakši, osim 2 utakmice gde dočekujete oba rivala na svom terenu. Da li je to prednost ili hendikep? Pa ja sam rekao još pre utakmice sa Severnom, sa Slobodom, da bi više volao da smo igrali tamo, baš zbog razloga da imamo više utakmica na svom stadionu u sledećoj polusezoni. Međutim, sve jedno nam je, Partizan igra isto i kod kuće i na strani, nadam se će biti adekvatni uslovi, tereni i vreme i dočekujemo 2 prateća rivala na našem stadionu, to je naravno prednost, tako da ulazimo rasterećeni Evrope i to je najveći dobitak u ovom trenutku, znači kad ne igraš Evropu i kad si potpuno fokusiran na domaće prvenstvo, mislim da je to naša najveća prednost. I na kraju, koliko u toj borbi za trofeje na proleće svoju ulogu imaju navijači, koliko mogu da pomognu svemu tome? Pa
o navijačima trošiti reči posle onakih, ja pričam sad za blisko u prošlost, posle utakmice Evrope gde smo rezultatski loše prolazili, a imali onakvu podršku, mi moramo da se odužimo na najbolji mogući način. Podrška navijača svih, naročito s juga, je velika i vrlo značajna za nas. Pomoći će nam sigurno da 4. titulu Partizan uzme za red. Na kraju koristim priliku da vam ime svih onih kojima srce kuca za crno-bele boje čestitam na svim ovogodišnjim uspesima i poželim srećne novogodišnje i uspešne praznike uz obostranu želju, normalno, da na proleće gledamo kao i do sada Superior i Partizan. Hvala vam za odvojeno vreme. Hvala i vama.